Pre svega mislim da ta neka sreća potiče iz nas samih. Da koliko smo srećni i zadovoljni prvo samim sobom, tako ćemo i da zračimo i da prenosimo to okolini. Daleko bilo da je moj život iz bajke i da nema problema i da je sve divno i krasno. Ne, nije, daleko je, stvarno je daleko od toga. Ali ja se trudim da pristupim tome na što pozitivniji mogući način, da iz toga uvek izvlačim nešto dobro i da naučim nešto. Jer bez padova nema ni uspona. Tako da svaki pad je dobrodošao jer ću da ustanem. Ja sam, na primjer, 3 puta operisala kolena. To mali broj ljudi zna i svaki put sam ustala i to znači, posljednja je bila operacija u oktobru. Pre toga je bila operacija pre godinu dana. U oktobru, sad u oktobru. Sad u oktobru. Znači, evo, već 3 godine ja svake godine operišem koleno. Zato što moje telo već počelo da me izdaje. Ne mogu više da se bavim tom odbojkom kao ranije. I moram da vodim računa na neki drugi način. Zašto sam fit ovako? Zato što, ne samo zato što ja volim sebe kad pogledam ogledalo, nego zato što moram. Možeš zbog kolena. Moram i zbog kolena, moram zbog sporta. Ne mogu sebi da dozvolim nekoliko kila više. Neće moje telo izdržati to. Tako da svašta tu nešto ima, ali opet moram, ali kad se pogledam ogledalo, imam i tu ličnu satisfakciju da lepo sebi izgledam. Tako da tu ima i plus i minus i mislim da je to jako bitno.